Možda ste negde primetili prisustvo šibica u saksijama za cveće i pitali se čemu to služi. Ostanite sa nama do kraja ovog videa, otkrićemo vam tajnu i objasniti način primene. Šibice u saksijama nisu nikakva magija niti dečija igra. One su zapravo odlično i potpuno prirodno sredstvo za zaštitu i ishranu cvetnih biljaka. Ovako lepe i bujne cvetove mogu da imaju samo dobro negovane biljke. I vi možete imati tako lepo cveće. Ono je ukras i ponos svake kuće. Ovaj sićušan proizvod od drveta i sumpora će vam pomoći da uzgajate zdrave biljke, koje će dugo vremena bujno cvetati. Samo je potrebno da ih pravilno upotrebljavate. Zašto su šibice korisne za cveće? Svi znaju da šibice sadrže sumpor, ali u njima se nalaze i drugi korisni minerali, fosfor i male količine magnezijuma, kalijuma i gvožđa. Ako primetite da vaše biljke sporo rastu i slabo cvetaju, svakako bi trebalo da upotrebite šibice, pogotovo ako na njima i oko njih ima mušica. Mušice su jedan od razloga zbog kojih cveće brzo vene. Ovi insekti se pojavljuju zbog neredovnog ili obilnog zalivanja i lošeg zemljišta. Takvo cveće treba što pre oporaviti. Veoma često rešenje je vrlo jednostavno. Samo je potrebno znati i upotrebiti pravu stvar. Šibice su jedan od načina da se to uradi bez mnogo novca, truda i vremena, jer one pomažu da cveće bude čisto i negovano. Kako se upotrebljavaju šibice za cveće? Potrebno je da zabodete šibice u zemlju, tako što ćete ih okrenuti glavom na dole. Ne previše blizu biljke, ali ni previše blizu oboda saksije. Pronađite sredinu. Na jednu saksiju prosečne veličine stavite 3-4 šibice. Ako je saksija velika, srazmerno povećajte broj šibica. Nakon toga uobičajeno zalivajte biljku, ne obraćajući pažnju na šibice. Posle 3-4 dana ove šibice zamenite novim. Ponovite ovaj proces nekoliko puta. Uskoro neće biti ni traga od mušica i štetočina. Tokom zalivanja sumpor koji se nalazi na glavama šibica će se postepeno rastvarati, a on negativno utiče na insekte. Paralelno će se rastvarati i druge korisne supstance, magnezijum i fosfor, koji će pružiti biljkama dodatnu prihranu. Cveće na prozoru, mali vrt u dvorištu ili na balkonu brzo će se dezinfikovati i oporaviti. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!